teško je naravno govoriti o problemima javnog zdravlja, hladne glave i objektivno s obzirom na ove okolnosti, znači bez dramatizacije, bez emocija, realno, na osnovu podataka, racionalno. Znači takva diskusija zahteva činjenice, podatke, analizu i zato mislim da su nam potrebni tačni i pouzdani podaci, verodostojne analize, izveštaj i procene koje su znači zasnovane na tim podacima i na struci. S tim u vezi bih samo pomenuo dve preporuke iz ovogodišnje iz naše knjige preporuka Nacionalnog konventa koje se odnose upravo na poglavlje 28. Jedna se odnosi na jednu preporuku koju mi kontinuirano nekako ponavljamo, nažalost, a to je potreba da se obezbedi puna funkcionalnost integrisanog zdravstvenog informacionog sistema IZIS-a koja pored znači funkcionisanja uvođenja novih servisa, sa čim smo naravno upoznati, nije još uvek očigledno u dovoljnoj meri i celovito obezbeđena, a neposredno je vezana pored ostalog i za pristup podacima i za unos tačnih podataka vezanih i za tok i primjenu mera suzbijanja epidemije. Druga se odnosi na potrebu da Institut za javno zdravlje Srbije kao ključna nacionalna institucija za praćenje i kontrolu zaraznih bolesti pripremi i objavi jedan tematski izveštaj o epidemiji virusa, znači za neki period za koji može naravno da se ti podaci obrade i kvalitetno obrade i izlože javnosti. Znači, upravo kako bi se obezbedila činjenična osnova za javnu diskusiju o preduzetim merama i kako bi se postigao veći stepen, čini mi se, poverenja javnosti u rad institucija koja čini mi se sada i tekako u krizi i gde nam je potrebna veća aktivnost nadležnih organa, znači upravo to na davanju adekvatnih podataka, pored naravno samih mera koje su nesporne i o kojima možemo naravno također da diskutujemo, ali čini mi se da je negde fokus ove primedbe ili ovih komentara, znači na nedostatak pouzdanih informacija,